ovo svet nije video, ljudi ne mogu da shvate. Ovo se menjalo kao ni vreme, ne može da stigne tako da se promeni. Da. Ona sad ovim, za ovim plače, sad ovim, on kaže sve sam lagala, a vamo plače. Ja ne znam, evo, slušali ste ovaj razgovor? Ovaj razgovor ne može da iscenira 50 scenarista i režisera. Hajde čujemo komentar nekog koga nismo čuli. Hajde, molim te, Sanja, ti. Pa ne znam, Milane, šta da kažem. Jel slušala? Da, jesam sve pomno. I? Ko ovde laže? Pa niko. Da. Milane, ne znam, jesi gledao Porodičnu blagu i kad Bisa ima ona dva muža? Da. Pa tako može i Miljana, što da ne? A zašto stvari da Miljana ne bi bila prva koja ima dva momka u realitiju? Sa Zolom se zna već duže vreme. Njega voli, voli bebicu, bebice dobar prema njoj, ugađaju. Sa Zolom duživa na jedan način, sa njim na drugi. A kako će za seks da ih rasporediti? Ako hoće obojica, šta će jedna? Pa jedan nek bude utorak i četvrtak, drugi ponedeljak, sreda i petak, a subotom i nedeljom neko odmara. Doćeš ti na moju. A nekad mogu i njih dvojica. Ali onda je njoj najgore, imala bi svaki dan. Pa nije, kažem, ona odmara subotom i nedeljom. Da, oni i dvojica onda nek se dovolj. Da. Milane, ne znam šta mi je, ne mogu da komentarišem, okay. Nisam dobro. Hajde se ozbiljimo stvarno. Ovo je stvarno ozbiljna situacija. E, da ne dižem sad Zolu, i Miljanu i... Da. Filipe, hajde tebe čujem. Dobro. Kada da verujemo Miljani? Pa da, ja sam... On je ovdje čovjek izgoreo. Da, ja sam gledao ovaj klip. Isti Mr. Bean. Moram ti reći prije toga. Da, ja čim je ušao prvu večer sa nekada mi hita na mistera. Znaš kako sam se vratio? Sad ušao sam unutra u klip, vratio sam se tu situaciju. Vidi, tih 7-8 dana, to su mi najjači dani u realitiju za ove dve godine. Najjači dani, Milane. Nikad mi jače nije bilo u realitiju. I sve Miljana pokvari. Sve sjebala, da. U tih tjedan dana u izolaciji, meni je toliko bilo zanimljivo, ja sam se uživio. Ko da sam ja sa njom u vezi, kunem ti se. Doživljavao sam sve od bebonija, bjegove, sve ono... Mi smo bili kao jedna familija, Milane. Da, da, da. Malo sam i ono, tad ja bio u nekoj uzdrmanoj situaciji, onda sam otišao tamo, uz njih sam, vjerujem, i došao sam sebi. Tako da, ću ti dati. Šta sam ti htio reći? Meni je bilo pre jako, sad ovo, bebica naš, sad sam je... Jedino gdje je bio realan u klipu kad je rekao, ej, ali to je bolesno, ljudi. On je sam bio rekao. To je čuo negdje. Kad je ona rekla, idemo svi zajedno, šta, u izolaciju, bit ću s obojicom, on kaže, to je čuo negdje od nekoga. To je bolesno. I to je jedina pamet što je rekao u ovih mjeseci nešto što je tu legenda. Tako da ne znam. Koga Miljana voli? Po tvojom mišljenju. Ja sam rekao 100 puta da voli Zolu, Ali eto, vezana je tako i za njega i tu, ima tu dosta ljudi sam vidio kroz kuću Milane i prošle godine i ove godine da ne mogu da budu sami i onda i kad ostanu sami nekako ili na jednu, ona pošto poto mora ići kod bebice. Naš ono, ali opet razvila je vjerojatno neku emociju prema njemu čim je iz polja bila s njim, ali on mi je totalno nejasan. A možda bolje da i nekog drugog pitaš, Milane. Ima li on neke kriterijume, šta ti misliš? Pa nema, izgubio sve. Digo je skalu gore u nebo, ne znam šta da napravi, on će preći preko toga. Bitno da je ona tu. Ako ona nije tu, ako ona sa Zolom, on je u banani. Tako da ne znam šta bi ti rekao, samo znam da mi fale mi ta jutra, ta pitanja i te potešesti. Čak je mene vozi u kolicima to jutro, do radija, ma znaš šta je to bilo. Ja volim kad Miljana postavlja pitanja. Bilo je prejako, šta ja znam, ne znam šta reći, volio bi da se ovo još ne raščivija do jula, da ovo ovako... Mi smo uveli tu riječ, Milane, da raščivijamo, znaš? Ne, to je Darka Tanasijevića reč. Da se... A to smo mi izmislili stavili. A ja sam volio to i napolju govorit, to raščivijat, šta sam ti htio reći, ja bih volio da se ovo iz dana u dan nastavlja, da se ovo kotrlja, da ovo nikad ne stane. Šta misliš, s kim će Miljana završiti na kraju? Normalno da će napolju biti sa Zolom, Zola ako bude... Čekajte, ljudi. Zola ako bude htio, oni će opet biti napolju zajedno i Miljana će nastojati da dođe u kontakt sa Zolom, kako ovdje, tako iz polja. Prvom prilikom će, ako Zola bude htio, oni će se vidjeti prvom prilikom
čak i završiti zajedno. Ali Zola je otvorio, bio onako, otvorio karte i rekao ako se ona malo promijeni da će biti tu zajedno. Tako je, Milan. Da će biti na polju zajedno, da nema problema, samo je trebala izmijeniti neke stvari. Mislim da je Milana pogriješila. Jer je trebala je vidjeti kako će teći stvari, pogotovo što je imala dobru situaciju kad se Bebica vratio. Jel je Bebica tvrdio, bit ću sam do kraja, neka radi šta hoće, ovo ono. Sad ne znam, vidit ćemo šta će se dešavati, ali kajem ti, hvala mi, ta jutra, to je bilo prejako. Bebice, hvala ti. Bebice, šta je bilo, šta se desilo ovdje? Aj samo ustani, molim te. Pa to je bilo posle one za drugovizije. Da, i ovdje si stvarno odreagovao poludeo. Pa da, zato što ona je htjela da izađe, izašli smo napolje, tamo smo prošli. Opet Milana, ako može drvo zvati ujutro. Ok, aj samo da čujemo Bebice. Da me probuš. Kako se zove, kroz kapiju tamo, vratili smo se, sve je bilo normalno, sve. I onda odjednom se sve promenilo i onda sam tu poludio. I što ti pomisliš u tim trenucijama? Pa nemam pojma, tad me uhvati me nervoza, da najviše mi bude krivo što se s njom igraju. Jer ja kad sam izašao napolje, posle sam sve to video i... Ko se igra sa njom? Pa Zola. Tako da, kako se zove, to je to. Je to. Jer napolju, ja sam posle toga otišao, nisam bio tu. Video sam sve šta se dešava u stvari, šta on igra i šta radi, tako da, to je to. Tako da, to je to, nemam šta drugo da kažem. Okay, jer ovdje znači... ona ispada najveća budala. S njom si igraju, ništa drugo. Najlakše si igrati s nekim ko te voli, to ti je prebacivanje, to je najmanji problem. Čekaj, a čekaj, ako se ja igram s njom, šta onda ona radi s tobom? Šta radi? Šta ona onda radi s tobom? To je lanac iskrane. Odgovaram, nema šta da mu... Nema šta da se igrati sa nekim... Miljana, pusti čoveka. U toj situaciji je tako bilo, da. Ja sam to i njoj rekao. Nisam ja priznao ništa. Kako nisi? Najlakše si igrati s nekim ko te voli. Dobro, kraj! A rekao je Zola dobro, si igrati. Ti sad izađi kaži. Kraj! Sve čovjek rekao sad koji je malo inteligentan. Ja ne mogu. On je sad sam Zane, rekao... Šta se Zola igra kad on iskreno sve kaže ne, njoj kako jeste? Ne, on je rekao da se... Hoću s tobom, neću s tobom. Ja neću vezu. Ako si normalno, ćeš biti normalno. Mislim da je Zola najiskreniji, evo ja sam protiv yes. Zola. Kurem ti se sve na svijet. Kurem ti se sve na svijet. Dobro, nisam ispao peču. Bravo, da, bravo, da, bravo. Da, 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 razumiješ? Pa vidio sam, zato sam evo, ja... Evo vam ko je mi šta je, Bebica. Obično mi to tako... Jesi čula Miljana šta je rekao? Najlakše se igrati s nekim ko te voli. Razumiješ? A što je on... Imaš nešto na glavi, čup te neko. Pa manipuliš s njom, što je on rekao da kupuje mir. Što hoće da bude normalno. A naravno da ću to reći. Kad je vidim posle da skače na tebu u izolaciji, naravno da ću reći sve najgore. I da kupuje mir i da sam manipulator i ološ i sve. Pa ne možeš tako, ne možeš... Bebice, sad tu. Pa dobro, proći će, a nema ti što. Jel ste sa simulacijom seksa? Ajde bre, Irina bre, mani me, molim te bre. Jel' vi mene zajebava to? Daj bre, mani me bre, kup ti bre. A daj, idiote jedan. Idiote jedan, neći se čak. Svi zajedno, ti i ja tu jebem li ti život. Znaš, ovo me podsjeća na jednu situaciju. Kaže, Zola se igra sa Miljanova Zola. Nikad iskreni nije bio. Ovo promeni me, se, bit ću s tobom. Ovo me podsjeća na jednu situaciju. Ja sam pokazala koliko mi je stalo i promenila me. Dobro, rekla, ti si dokazala da ti nije stalo. Odmah. Ne, ona je dokazala da njoj nije stalo. Nema isto veći. Tako. Pošteno, iz jedne strane. Zola, ovo me sjeća na jednu situaciju koja je već bila u realitiju. Samo je možda imalo veću težinu ili su likovi djelovali ili bili možda malo ozbiljniji. I vrlo slična neka situacija je bila. Mm-hmm. Vrlo slično, isto tako neko ludilo mozga, bolest neka. Ali vrlo slično, Zola... Ej, Zola, a kako reaguješ na ovo što Zola, Filip kaže da je sigurno da ćeš ti završiti s Milanom napolju zajedno? Ne, on je rekao da je sigurno ako ja budem to možda htio i to. Ali ona je sad u ova dva dana pokazala da ja... Čekajte, Martina! Da sam ja želio za taj dan i po dva, kako smo mi bili odnos, da se pomirim s njom i to sve, da ozvaničimo ponovo u vezu, da bi ona htjela na to. A šta bi ja s tim napravio? Ponovo bušao u vezu, za 5 dana ponovo vidio isto njeno ponašanje, zbog čega. Nema potrebe, zatim ovako sam, ja mislim da sam ispao u svemu ovom pametan, vidjet ćemo šta će biti do kraja, opet sam rekao u svakom slučaju. Ona
sam samo gleda tebe da. Šta će ona samo, znaš ti šta ona dala? Ti si njoj sve. Nemam živaca, vjerovatno. Ne pričam za tebe, nego za Irmu. Irma, samo za Olu. U svakom slučaju, Milane, možda i bolje ovako na kraju krajeva, vidjet ćemo šta će biti. Zaljubila si se Irma, opasno. Ja, ali ja uspješno. Milane, ja sam tu, pa sam tu. Sa mnom se sprdat niko ne može, to valjda trebaju biti svjesni, ona i on. Kad god osjetim potrebu na bilo koji način da me provocira, kao što to radi već i ovim danima, bez obzira što nemamo komunikaciju, ne dam u izolaciji da spavam, deri se na sav glas, na sve moguće načine pokušava da me provocira. Da, i te neke gluposti. Isto tako, uskratila je me za hranu, pošto smo uzeli hranu za 4000 dinara. Ja sam uglavnom uzeo slatkiše jer ona voli, uz dogovor da ću ja imati od nje jedan obrok. Međutim, ja već drugi dan mi ne daje ni obrok, ne daje ništa. Dobro, ja veze. Muško si, snađi se. Da, snaću se i skinću kile, ali u svakom slučaju, biće tu još svašta, vjerovatno, poznavajući nju. Ako ona ostane, na primjer, s ovim stavom da nju ja ne zanima, da nema nikakvih provokacija prema meni, da bude s njim srećna, vesela i da on bude tako kao njen taj pokusni kunić i to je top. Što se tiče mene, ja ću ovamo na neku drugu stranu i to je to. Ako ne, onda ćemo, vjerovatno će doći do svašta još, tako da ne mogu baš 100% o nekim stvarima otvoreno da pričam, jer iskreno, kad vidim njeno ponašanje, kad vidim u nekim momentima neka njena djela i odranije i svašta nešto, ne mogu da 100% budem iskren i otvoren ovdje sad ni prema tebi ni prema ovim ljudima, jer znaš kako, u nekim momentima ona meni izgleda kao da je moj neki protivnik. Tako je nekako doživljavam kad se nekad postavi prema meni. A kad bi prema svom protivniku otvorio sve karte, onda smatram da automatski ne bi bio protivnik, nego automatski bio poražen od tog nekog. Tako da znam dobro šta radim i kako radim, ali jedinu istinu što mogu da kažem, čekajte, jedino u čemu sam bio iskren, jesam bio iskren kad sam joj rekao da želim da se promijeni, da pokaže neke stvari, da bušu s njom ponovo u ozbiljan odnos. E, to mogu jedino reći. Ajde, vidimo sljedeći videoklip. Ajde. Tiše.